A to je vlog? To je vlog. A, Ili story. ja sam mislio da ti slikaš, brate, nešto... Ne. Dobro. Dobar dan i dobrodošli i bolje vas našli. Nalazimo se Na Debljanskoj peščari? negde. Ali ne znamo gde. Da, tu smo negde. Prošli smo jedno, ko zna, kilometri. Čekaj da vidimo, stani. Kilometre smo prošli. Evo, 20 od kad smo ušli. u Peščaru. Da. Znači 20 km, evo tu je naš... Ali znate kako? Ovak! Tu nam je Domi, to je naša ljuta mašina. Od 650 kubika. Jeste, Return of the Domi. Yeah. Sad ovdje imamo te propratne elemente, imamo ranci, katanci, imamo... Sada... Kako da krenemo bez toga nigde ne idemo. Sad ćemo da izvidimo malo teren. Da letimo. Da, tako da, ne znamo ni zašto smo došli ovdje, u stvari odlučili smo se u 5 minuta da dođemo ovdje. To je Lepi Srki. Moramo da overimo da li može u čizmama i ovo. Sad će da vidimo. Mogu da skinem ovo? Možeš. Da. Bolje skinuti. To ćeš da ubrzaš kad bude tamo. Bolje skinuti, a nećemo da ubrzamo. Ovo sam težak još. Idemo. Da, i... 3 i... I da kureci tiči svi pesak. Za malo da bude ko ja na snegu. Da, to sam teo. To je htio da. To je to. Tako da, uputili smo se ovdje i za sad smo prezadovoljni. Uspeli smo nekim prečicama koje nisu čak ucrtane na mapi da dođemo do ovog glavnog puta kojim se vozimo već jedno dobrih pola sata sigurno. Inače, svi su ovdje glavni putevi, da znate. Da, Svi su isti, ali vode na jedno mesto, sigurno. Da, iskapirali smo da onom logikom gdje god naiđete na raskrižnicu da treba skrenete desno, ne idete desno. Nikako. Bar jedno idete pravo ili levo, tako, zato što smo se mi zajebali i zagubili smo se. Ali nema veze. Sad ćemo da podignemo dron i da izvidimo malo gdje se nalazimo i što ima oko nas. Tako da, ostanite sa nama. Bacaka više. Zadnji kraj, kad mi sjediš ti iza. Aha. Nastavljamo ekspediciju. Napravili smo malu pauzicu. I nastavljamo ovim putem što treba da se ide. Ovim, da. Ovo je glavni put. Glavni put. Glavni put. Treba će Domi u pranje. Spremni, kapetane? Ne, a? Da kaže, ne može dvojicom, a? U desnu. Čekaj. Bolje. Evo, 14. Znaš da je rekao onaj kod 14 da skrene? Stani. Ne, znamo da idemo. Znam. Da GoPro vidi, brate. Da.
Znači kod 14... Kod 14 idemo desno. Ovo, znači pošto ide na net, za sve one koji... Planiraju da idu u Deliblatu. Kod I, gdje imaš levo desno znak, znači možeš i levo i desno. Ti trebaju desno. Ti levo. I kod 14, znači to možeš levo desno, znaš. Ali... Da, a s druge strane je 11, pa to je to. Sve mi je jasno. Pa da. Brate, Ovo je glavni put! Stef, znaš što je najče, ja nisam kočio. evo ga L! Jel mi treba do A da dođem? Čekaj, bilo je I... Pa to je korak. I... Kako ide? I, J, K, L. Prošli smo J. Znači mi idemo ovamo ka većim slovima, mi idemo ka manjim. Brate, evo mi smo sad na toj raskrici, to je taj glavni. Mi smo još došli, brate. Ne, čekaj. Evo. A jesmo? Već smo odavno tu. Ne, mi smo, brate, ladno. Jesmo, promašili. Mi smo promašili, brate. Te, brate. Ali vidiš, idemo ka Deliblat. Idemo u Deliblat. Samo Pravo, pravo, a? Pravo? Mada, brate, vidiš da ima put i levo. Ovdje ćemo. Levo, idemo tamo. Ovdje. Tu? Da, Ili je to desno? to je levo. Čekaj, Levo? okrenem. Ma levo. Levo, dobro, ajde. Bravo. Bravo je 100%. Pa, brate, čekaj. A, mislim da jeste. Jel pa? A, će da umre. Bravo. Pravo. Da, vidiš, ima i vamo, verovatno pa ne ide desno paralelni put. Nema šanse, mora ustati. Malo levo, pa desno. Šta? Upaljen. Evo. Evo pravimo pauzu. Na svake 3 minute. Znači, ovako. Ovim putem sad što smo došli. Vamo iza nas. Znači, staza izgleda ovako, malo levo, pa desno, opa, cupa. Znači, evo, definitivno jedan zaključak. Bilo koji put da izabereš ovdje na ovoj Deliblatskoj peščari, Zajebat ćeš te. sve ti je jedno. Znači i J, K, L, M, Ž, svako slovo je ista težina. Znači ta slova definitivno nisu težina staze. Pa ko zna šta je. Da. Neka obeležja, ali znači mi smo se u suštini Da. ne znamo gde smo, brate. Ne znamo gde smo, ali izuzetno je sad bez zebancije, nije uopšte lako voziti ovdje. Čak ni za mene ovako iskusnog vozača kao što jes. Ali šalu na stranu, stvarno ako se bilo ko od vas odluči ko vozi motor da dođe ovdje u dvoje je baš teško da se vozi i mislim da ovdje kroz gume, ćelave, dobro ćelave baš ne mogu, ali i ove moje što su 80%. Rade posao jebač. Ma rade, da, ali bukvalno ne... Zajebano, mnogo je zajebano. Mnogo. Ali mi se ne damo. Da. Ne damo se i, brate, jebi ga, odradili smo i noge, I noge, i donja ruke. leđa, i ruke. Znači ne moramo trenamo 7 dana pošto ćemo u polnom Tako je. A Ali sad dobro. nastavljamo Sad dalje, nastavljamo dalje. pa vam se javljamo na sljedećoj pauzi. Za jedno 20 metara. Da. Au, bre. Evo nas. Tu smo. Malo pečati. Ovdje je Srki.
Imamo malo peska, evo. Ostalo nam je malo peska. Inače, došli smo odavde. Vi ne možete zamisliti u stvari kuda smo prošli. U stvari možete, vidjet ćete na GoPro. Vidjet ćete na GoPro kuda smo prošli. Ja ne znam, da nam je neko pričao da će ovo da nas sačeka, ne bismo mu verovali. Nema šanse. Ali... Znači, evo iskreno, u dvoje ako ideš ovuda motorom, spremi se na pakao, brate. Znači, na ozbiljan test izdržljivosti ramena i nogu suvozača i, brate, izdržljivost motora. Jeste, ali mi smo to uspeli smo junački to da i Domi nas nije izdao. Domi nas nije izdao. A sad pre nego što budemo podigli dron, ja hoću da vam pokažem jedan detalj. Evo ovako. Za sve oni koji zidaju kuću, znači koji su tek uzidali kuću, šta je ovo? Ajme reci da nije snim. Ne, nego... Sad ti kažeš... Tu je. Ne, snimao je. Nego čekaj. Ima ovdje, ugasilo se ovo nešto. To, znači, izvinjavam se zbog malih prekida. Za sve oni koji su sveže kuću uzidali, sad treba da im se malterišu sobe. Evo, peska. Da. Evo. Znači, možete kuću da izmalterišete. Oče s posla. Dobro. Tako. Nema veze. Čekaj, taman kad sam jednu, daj da izvadim iz druge bar malo. Loša ideja. Vio, brate. Au, brate. Daj malo cementa i vode. Gledam. Hoću. Hoće? Što? Pustit ću i, brate. Evo. To tako treba, realno. Au, brate. Ali dobro, kažu ljudi, ako se vozite sa endurom, da, ako se ne isprljate, Ako se nisi isprljao, nisi se ni vozio. Tako da imamo i male povrede, bio je panj. Kako ti je to? Dobro, nije strašno. Dobro, nije strašno. Malo samo, imali smo panj. Na sve moguće, brate, još nas je i panj zadesio. Ali dobro. Ekstra je. Koje iskustvo, brate? Pokajali bi se da nismo krenuli. Honey, I'm a perfect 10. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Yeah, I've discussed it with myself, and I'm disgusted. I evo nas. Završimo vlog. Ako budemo imali snage, ja nemam pojma. Evo, parkirali smo se u dvorište. I... Treperi nam lampica od baterije, znači može se desiti svakog trenutka da nam se ugasi aparat, ali ne veze. Samo smo htjeli da kažemo ćao i da nam je bilo danas vrh i da svima preporučujemo da idu u Delibratsku peščaru. Obavezno. Ali ozbiljno da se pripreme. Ozbiljno da se pripreme. I psihički i fizički. Da. I nadamo se da ste uživali i da ćete doživjeti ono što smo mi. Da, na snimku koliko je to približno. Neka dožive 70% i... Biće super. Da. I do nekog drugog viđenja i nove avanture. Ćao.